Dobroveče svima i dobrodošli u Kulturni centar Novog Sada. Večeras ćemo predstaviti leksikon bezbednosti u izdanju izdavačkog preduzeća Službeni glasnik iz Beograda i Pravnog fakulteta Univerziteta u Novom Sadu, profesora emeritusa doktora Mila Boškovića, inače redovnog profesora na Pravnom fakultetu u Novom Sadu. Kao što možete videti, večeras su i naši gosti. Tu je najpre profesor dr. Andreje Savić, redovni profesor Fakulteta za bezbednost i diplomatiju u Beogradu. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. I Dragan Trivan, profesor dr. Dragan Trivan, redovni profesor Fakulteta za poslovne studije i pravo takođe iz Beograda. Dobroveče, dobrodošli. Od naše gostiju ćete čuti o leksikonu bezbednosti, ali samo osnovno da kažemo da leksikon obuhvata negde oko 5200 pojmova i to osnovnih i užih disciplina bezbednostnih nauka i studija bezbednosti. Dakle, reč je o pojmovima. Čućemo najpre i dati reč profesoru doktoru Draganu Trivanu, koji će iz svog aspekta da kaže nešto o ovom leksikonu i o radu sa profesorom. Uvaženi profesori, koleginice i kolege, dragi prijatelji, izuzetno sam počastvovan pozivom da uzmem učešće na večerašnjoj promociji kapitalnog dela Leksikon bezbednosti našeg uvaženog profesora emeritusa Mila Boškovića, doajena iz područja kriminoloških i bezbednostnih nauka u Srbiji, koji se posle znamenitog kriminološkog leksikona odlučio za ovaj multidisciplinarni pristup da ga obuhvati jednim ovako širokim područjem kao što je bezbednost. Profesor Bošković mi učinio posebnu čast što me je tokom svog rada na leksikonu konsultovao u vezi određenih pojmova i termina i omogućiši mi da dam jedan mali doprinos ovom izuzetno značajnom delu. Kada govorimo o leksikonu, treba istaći da ovaj sveobuhvatni i savremeno koncipirani leksikon bezbednosti, da u njega je ušlo preko 5000 pojmova iz osnovnih i užih disciplina bezbednostnih nauka i studija bezbednosti, uključujući veliki broj novih termina koji s jedne strane proističu kako iz produbljenog fonda teorijskih saznanja, a s druge strane su vezani za procese globalizacije, tehnološku revoluciju te izmenjeni bezbednostni ambijent. Inovirane i precizne definicije opštih i posebnih bezbednostnih pojmova o leksikonu bezbednosti su veoma značajne za prevazilaženje šarenila, nepreciznosti i kolokvijalnih izraza koji su, nažalost, prisutni u domaćoj publicistici, javnom govoru, pa i u naučnoj i u stručnoj javnosti. Deo tih novih i inoviranih pojmova o leksikonu bezbednosti je vezani za nedržavni sektor bezbednosti, odnosno područje korporativne i privatne bezbednosti, kojima se ja neposrednije teoretski i praktično bavim, zbog čega bih se ukratko osvrnuo na značaj potpunog razumevanja bezbednostnih pojmova upravo iz tih oblasti. Naime, aktuelnost definisanja pojmova i njihovog sadržaja i spomenutih užih bezbednostnih disciplina s jedne strane proističe i činjenice da su u Republici Srbiji i drugim državama Zapadnog Balkana prisutni procesi produžene i nedovoljno uspešne tranzicije koje imaju i nesumnjive bezbednostne implikacije. S druge strane, Republika Srbija je već potpisivanjem sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju Evropskoj uniji preuzela i obaveze koje se tiču reforme sistema bezbednosti i bržeg usklađivanja nacionalnog tehničkog zakonodavstva sa zakonodavstvom Evropske unije, odnosno preuzimanje neophodnih mera kako bi se postepeno postigla odgovarajuća usklađenost sa propisima Evropske unije i evropskom standardizacijom i procedurama o ocenjivanju usaglašenosti. Činjenica je da nedržavni sektor bezbednosti u Srbiji u dužem periodu nije bio pod adekvatnom institucionalnom kontrolom. Na to su uticali različiti faktori, uključujući prvenstveno činjenicu da sve do kraja 2013. godine nije bilo zakona koji bi uređivao opšte i posebne uslove registrovanja pravnih subjekata u delatnosti privatne bezbednosti. Samim tim, ni bezbednostni pojmovnik tog sektora nije bio na adekvatan način normativno regulisan i usklađen sa pomenutim evropskim standardima. Leksikon bezbednosti i ove nedostatke i dileme razrešio formulisanjem konciznih definicija pojmova u oblasti privatne i posebno korporativne bezbednosti u skladu
sa normativnom i bezbednostnom praksom sa kojom su se susrele zemlje u tranziciji, uključujući Republiku Srbiju. Naime, sprovedeni tranzicioni procesi su neminovno doveli do promena u svim sferama društvenog života, zbog čega ni područje bezbednosti nije naravno moglo zadržati do tadašnje karakteristike. To se prvenstveno odnosi na izmenjenu ulogu države, koja više nije ekskluzivni nosilac bezbednostnih funkcija, kao i na pojavu novih nedržavnih subjekata bezbednosti. Pa tako, evo, daću jedan primer oko samog pojma i sadržaja korporativne bezbednosti. Kod nas u dosadašnjem periodu nije postojala potpuna usaglašenost. Pojedina odstupanja od većinski prihvaćenih definicija idu od faktičkog izjednačavanja korporativne i privatne bezbednosti, pa sve do gledišta koja za ovu materiju koriste izraz korporacijska bezbednost, a korporativnu bezbednost definišu kao izraz stanja interesa interesnih grupa u društvu organizovanu na korporativnom principu, odnosno vezuje za kontroverznu doktrinu korporativizma. Pored toga, u leksikonu bezbednosti su date precizne definicije brojnih drugih pojmova vezanih za nedržavni sektor bezbednosti, odnosno privatnu i korporativnu bezbednost, od reforme sektora bezbednosti preko upravljanja rizikom, kriznog menadžmenta, bezbednostnog menadžmenta, kritične infrastrukture, korporativnog upravljanja, društveno-odgovornog poslovanja, strategije korporativne bezbednosti, menadžera bezbednosti, korporacijskog kriminala, poslovne informacije, poslovne tajne, poslovno-obaveštenog delovanja, poslovne špijunaže, pa sve do privatne bezbednostne kompanije, detektivske agencije i mnogih drugih pojmova. Generalno uzevši, na teorijski i praktični značaj, kvalitet i ukupne domete leksikona bezbednosti su uz ostalo uticali multidisciplinarni pristup, sveobuhvatnost, konciznost odrednica, jasnoća izražavanja, jednostavna primenjivost u drugim naučnim oblicima. Sve to čini izvesnim da će leksikon bezbednosti uvaženog profesora Mila Boškovića, koji je i kruna njegovog dugog pedagoškog i istraživačkog rada, biti nezaobilazno štivo za izučavanje bezbednostnih nauka, ali i za bezbednostnu praksu tokom narednih decenija. Hvala vam na pažnju. Hvala vam. Imaš samo jedno kratko pitanje. Dakle, sa vašeg aspekta, kome će ovaj leksikon najviše značiti? Pa evo, kao što smo i iz ovog mog izlaganja mogli zaključiti, na prvom mestu ono što je, da kažem, najveći doprinos ovog leksikona, što smo njime doprineli upravo svašta nešto se promenilo u ovom globalnom okruženju, pa i ovde kod nas na Zapadnom Balkanu, posebno u sferi bezbednosti. Na prvom mestu otklonit će razne nedoumice kad je u pitanju terminologija u oblasti bezbednosti, a posebno, kažem, pošto sam se ja ovde koncipirao na korporativnu i privatnu bezbednost, tu je, kao što ste videli, postojala jako velika šarenolikost i na prvom mestu od ovog leksikona će imati korist direktno i ljudi koji naučno izučavaju bezbednost i, naravno, praktičari takođe, i verujem da će oni svakako, pošto evo i ja od nekih mojih kolega sam već dobio informacije da su ljudi, članovi Srpske asocijacije menadžera korporativne bezbednosti, već i pribavili i već izučavaju leksikon bezbednosti, znači ljudi koji su menadžeri bezbednosti u korporacijama, tako da verujem da pored, kažem, naučnih krugova i struke, da će i ostatak javnosti imati prilike da se upozna sa ovako jednim kapitalnim delom gde su svi ovi termini jasno određeni i potpuno usaglašeni i sa evropskim zakonodavstvom i standardima, a naravno i sa nekom terminologijom koja je u 21. veku prihvaćena. Hvala puno. Naš sledeći sagovornik, profesor dr. Andreja Savić. Izvolite, profesor. Hvala, dame i gospodo. Dozvolite mi da pre svega izrazim lično zadovoljstvo učešćem na ovoj promociji, pogotovo što i među prisutnima ima meni veoma dragih likova i prijatelja i kolega i koleginica. I naravno, počastovan sam što doajenu, rekao bih jednom od gradonačelnika teorije bezbednosti, profesora Boškovića, počastovan sam njegovim pozivom da uzmem učešća. Kada mi ova knjiga, kada je poslata u Beograd, javljamo se čovjek koji je donosio i kaže, imam jednu knjižurinu, kaže, treba da ti predam. Kažem, nema problema, stvarno knjiga je zaista obimna,
to je skoro 1000 stranica, 860-70. A onda sam mu rekao, znate šta, dragi kolega, u toj knjizi između ovih korica, tu je smešteno pola veka mukotrpnog, samopregonog i teškog naučnog života. To je bio moj odgovor. I zaista, svaki leksikografski rad, bilo da je u pitanju rečnik, leksikon, enciklopedija, zaista to podrazumeva jedan mukotrpan rad, ali nije dovoljan samo rad. Potrebno je jedno vrhunsko teorijsko znanje i ono što bih posebno naglasio, iskustvena praksa. Nema teorije bez prakse i obratno. Ali to nije garancija da rad bude opšte prihvaćen, jer u osetljivoj oblasti, kao što je bezbednost, postoje značajni rizici od politizacije, od ideologizacije. Uvek se otvara i dilema da li to može jedan pojedinac, jedna ljudska jedinka, da li ona može tako nešto napraviti. Ja sam razmišljao u pripremi ove svoje besede i nekako sam došao do neke svoje lične observacije, da na primjer ovog leksikona čini mi se da su se složile brojne kockice. Pre svega autor, profesor emeritus Milo Bošković, ne samo što je jedan od doajena, ja bih rekao i jedan od rodonačelnika, ajde da kažemo pravne teorije bezbednosti, mada je opus njegovog interesovanja i širina zahvata u brojnim publikacijama zaista vrlo širok, nesporno da posjeduje visoke naučne domete i iskustvenu praksu. A ta iskustvena praksa danas i tekako nedostaje mladim istraživačima. Vidite, taj naš medijski prostor je prepun raznih tih pseudo-analitičara, kvazi-stručnjaka i tako dalje. I mislim da je ovo primer kako taj spoj može da garantuje visok maksimalni profesionalizam u sagledavanju i određivanju nekih standarda. Tako da je, čini mi se, to jedna od tih važnih kockica koja je u ovom slučaju bila ispunjena. Druga kockica, da tako metaforički se izrazim, mislim da je sadržana u tome što je jedan od istraživačkih pravaca u karijeri uvaženog autora bio usmeren i ka leksikografiji. Ja bih ovde samo podsjetio na dva izdanja kriminološkog leksikona, tako da ovaj rad po meni predstavlja i jedan kontinuitet, jednu nadogradnju, a rekao bih i šlag na torti. Jer vidite, u jednom evolutivnom postupku, znači od jednog izdanja kriminološkog leksikona, dopunjenog, izmenjenog, obogaćenog, evo došli smo do jednog kapitalnog dela. Jedna od tih kockica, da tako nastavim u svom izlaganju, to je nešto što je autor u ovom trenutku u kome se knjiga pojavljuje pogodovalo, a to je stanje u teorijskoj misli. I mislim da je taj teorijski presek stanja, govorimo o oblasti bezbednosnih nauka, a bezbednosne nauke nisu izolovane, nisu samostalne. To su granične, dodirne, faktički zahvataju veoma širok krug tih dodirnih nastavno-naučnih disciplina. Čini mi se da se to stanje u teorijskoj misli, da je to išlo autoru na ruku, jer posljednjih decenija od okončanja hladnog rata oblast bezbednosnih nauka je zaista eksplodirala
u smislu da je u odnosu na tradicionalne, etablirane nauke, poput filozofije, prava, ekonomije, istorije, politike i tako dalje, bezbednosne nauke su zaista svojom tom ekspanzivnošću, svojom popularnošću, ali i naučnom potrebom da se odgovori na empirijsku stvarnost. Svi smo svesni u kakvim vremenima živimo poslednjih decenija. Tako da je ta bezbednosna sfera prožela sve oblasti društvenog života. Meni se čini da faktički nema nijedne oblasti društvenog života, a da ona nije prožeta tom bezbednosnom konotacijom. Čak bih u ovoj elaboraciji išao i malo dalje i dublje, čak bih rekao da taj trend rasta bezbednosnih nauka ide tom uzlaznom linijom u odnosu na neke tradicionalne nauke koje idu obrnutim smerom. Evo, na primer, uzimo kraljicu svih nauka, filozofiju, koja je u jednoj strateškoj krizi danas. Govorimo o globalnom, planetarnom nivou. Ovom prilikom ne mogu, a da se ne podsjetim i prisjetim pionirskog pokušaja u domaćoj teoriji leksikona bezbednosti Obrena Đorđevića, bivšeg šefa Republičke službe državne bezbednosti iz 80. godina i jednog utemeljivača ovih nastavno-naučnih disciplina, koga sam 90. godina prošlog veka bio i nasledio na tim predmetima u Višoj školi unutrašnjih poslova u Zemunu. I taj prvi leksikon koji je on uradio, ovo govorim da bih napravio jednu paralelu i istakao koje su to neke finese, neke razlike između vremena u kojima se pojavio taj prvi leksikon bezbednosti i vremena u kome se pojavio ovaj leksikon. Vidite, to je bilo sredinom 80. godina. Ono vruće doba hladnog rata. Čitav koncept bezbednosti je uglavnom bio svođen na koncept bezbednosti države ili državne bezbednosti, kako se koristio nekada taj naziv. U to vreme, u vreme postojanja zajedničke države, to je bilo nešto što je zaista bilo iznenađenje i jedan pomak u domaćoj teoriji. Na neki način to se prelivalo i na razne te visokoškolske institucije u različitim republikama, ali jednostavno taj geopolitički kontekst u tom trenutku, to je bilo pre nekih tri decenije i više, jednostavno je bio takav. Kakva je sada situacija? Situacija je radikalno promenjena. Mi smo tada imali takozvanu real politiku u međunarodnim odnosima i vrlo brzo, već krajem 80-ih, 90-ih, rušenjem Berlinskog zida, stvari su se potpuno preokrenule i zavladao je taj neoliberalni teorijski koncept u različitim varijantama, kao okosnica savremenog globalizma i globalizacije. Naravno da taj koncept je pod pritiskom empirijske prakse proširio sferu bezbednosti u sve oblasti i pojedinačnih država i društvenih zajednica, kako unutar nacionalne, tako i na nivou međunarodne bezbednosti. E sad vidite, to je taj društveno-politički, geopolitički, ekonomski i kakav god hoćete koncept. U takvim uslovima se pojavlja ovaj leksikon, koga večeras promovišemo, i meni se čini da autor zaokružuje taj period od protekle tri decenije u kome su se dogodile tako turbulentne promjene koje su oblast bezbednosti nametnule kao osnovnu nauku, kategoriju nauke u međunarodnoj politici.
a bez nje je nemoguće u globalističkom svetu, koji je umrežen, premrežen i tako dalje, koncipirati domaći koncept nacionalne bezbednosti. Ne bih želeo da širim priču, pogotovo što se naša država nalazi u vrlo turbulentnim i složenim, rekao bih, i vrlo osetljivim trenucima. I upravo taj kontekst daje jedan dodatni značaj pojavi ovog leksikona. Znači, ovaj leksikon po meni predstavlja pomak u toj domaćoj teoriji, a s obzirom na, kako bih rekao, ubrzavanje svih ovih međunarodnih zbivanja sa tim zveckanjem oružja, sa vrlo nekim mračnim predviđanjima do onog tipa Armagedona, to zgušnjavanje tih međunarodnih zbivanja u kome male države se ništa ne pitaju, niti odlučuju o svojoj sudbini, već najčešće su moneta za potkosurivanje, obračun velikih sila u borbi za interesne sfere. I upravo se meni čini da jednostavno ovaj leksikon će dati jedan zamajac toj domaćoj teoriji. Zamajac. Iz tih razloga zaključio bih da ovaj leksikon ima i naučnu i upotrebnu vrednost. On će biti neophodan u smislu naučnog korišćenja ili konsultovanja, a bit će od značaja i u oblasti vođenja praktične politike, pre svega u procesu kreiranja političkih odluka. Ja sam u to ubeđen, jer sam i ja bio sa te strane priče, čak i autor u svojoj karijeri također bio na takvim pozicijama. Mi moramo kao nauka biti jedan važan, bitan alat koji će pomoći kreatorima političkih odluka da lakše promisle događaje na osnovu čega mogu izvući šta je to što je najbolje za državni nacionalni interes. E, upravo u tom smislu meni se čini da ovaj leksikon će pružiti taj teorijski doprinos. Nadam se i da će izlaganje ovog leksikona sudu javnosti doživjeti pozitivnu reakciju, kao i da će autor dobiti satisfakciju i osjećaj zadovoljstva za višegodišnji samopregoran i mukotrpni rad. U tom smislu čestitam i izdavačima na dobroj proceni upotrebne vrednosti ovog dela, a autoru, mom dragom kolegi i dugogodišnjem prijatelju, želim da i u budućnosti obogaćuje domaću teorijsku misao. Hvala. Hvala profesoru i moram samo da vas pitam, pošto ste spomenuli prvi leksikon bezbednosti koji je izašao, koliko se ne varam, 1986. godine, je li tako, i da su mnogi tada pojmovi koji su napisani u toj knjizi danas izgubili, možemo slobodno reći, savremeni smisao? To je to. Promenio i da nisu više aktualni, je li tako? Promenio se geopolitički kontekst. Tada smo imali hladni rat, dva vojna politička bloka, dve supersile. Šta imamo danas? Imamo mega silu, imamo nove centre političke moći poput Evropske unije, koja je doduše u jednoj sistemskoj krizi. Tu je Kina, narasla ekonomska sila koja prema američkim procenama će vrlo brzo za neku desetinu godina biti sila broj jedan. Imamo Rusiju, respektabilnu vojnu silu koja je najbogatija sa svim planetarnim, ima najveće rezerve planetarnih resursa svega i svačega. Znači, jednostavno imate jednu tranziciju od unipolarnog svetskog poretka
tipa Pax Americana 90. godina, o tome Fukuyama i još neki teoretičari su pisali, i imamo sada na kraju druge dekade ovog veka, imamo znači tu neki trend ka multipolarnom svetu sa nekoliko tih centara svetske moći. I to je ono što danas u čitavom neoliberalnom konceptu strašno usložava, jer je poremećen čitav sistem vođenja i svetske politike, imamo sumrak međunarodnih institucija, imate ekonomske krize iz kojih Zapad još nije u potpunosti izašao. I ono što je važno za Srbiju, to je što je ona sada trenutno na primjeru rešavanja statusa Kosova u situaciji da se mora i opredeliti kojim putem dalje. No, to je već pitanje za državnu politiku. E, to je taj kontekst koji je bitno uticao i na koncepciju i profil ovog leksikona. I mislim da je autor, držeći se visokih naučnih standarda, dao odgovore na mnoga pitanja koji su usaglašeni sa tim geopolitičkim kontekstom. I u tome je po meni, još jednom ponavljam, vrednost ovog leksikona. Hvala vam. Pre nego što damo reč autoru, ja bih da vas upoznam, mada mislim da na ovom sadu nije potrebno predstavljanje gospodina Mila Boškovića. Ali, hajde da kažemo, profesor emeritus, dr. Mila Bošković, rođen je 1943. godine u Crnoj Gori. Osnovnu školu je završio u Mojkovcu, gimnaziju u Bijelom Polju. Diplomirao je 1970. godine na Pravnom fakultetu u Novom Sadu, tri godine kasnije je magistrirao i doktorirao 1977. godine na Univerzitetu u Beogradu. Od 1965. do 1990. godine radio je u organima unutrašnjih poslova Socijalističke autonomne pokrajine Vojvodine. Takođe u pokrajinskom, dakle, sekretarijatu za unutrašnje poslove u Novom Sadu. Bio je pomoćnik pokrajinskog sekretarijata za unutrašnje poslove Socijalističke autonomne pokrajine Vojvodine, dakle za poslove suzbijanja kriminaliteta, period od 1978. do 1990. godine. Tokom 1987. godine, u kraćem periodu, bio je načelnik uprave u Saveznom sekretarijatu za unutrašnje poslove tadašnje SFRJ. Član udruženja za kriminologiju i krivično pravo, član odbora za društvene nauke Matice Srpske. Za docenta je izabran 1984. godine, za vanrednog profesora 1988. a 1993. godine dobije zvanje redovnog profesora za predmet kriminologija i socijalna patologija na Filozofskom fakultetu u Novom Sadu. 1998. godine izabran je za redovnog profesora krivično-pravnih nauka, dakle na našem pravnom fakultetu, gde je bio šef katedre za krivično-pravne nauke. 2012. godine izabran je za profesora emeritusa na Univerzitetu u Novom Sadu. Od 1988. godine predavao je krivično-pravne predmete na Policijskoj akademiji u Beogradu, zatim Fakultetu za bezbednost i diplomatiju takođe u Beogradu, Ekonomskom fakultetu u Subotici, Fakultetu za pravne poslove i poslovne studije u Novom Sadu, zatim Pravnom fakultetu Univerziteta u Istočnom Sarajevu, gde je čak bio i šef katedre za krivično-pravne nauke, zatim na Fakultetu za poslovni menadžment u Baru. Povremeno predavao na katedrama za krivično pravo na pravnim fakultetima u Segedinu i Temišvaru. Organizacija za evropsku bezbednost i saradnju angažovala ga je kao eksperta za izradu propisa iz krivično-pravnog zakonodavstva. Njegovo naučno interesovanje vezano za oblast kriminoloških aspekata bio je zatim učesnik brojnih međunarodnih domaćnih i naučnih skupova iz oblasti kriminaliteta.
Saradnik je takođe na međunarodnim i nacionalnim naučnim projektima iz ove oblasti. Dakle, ono što je vrlo važno u profesionalnoj karijeri, objavio oko 70 naučnih i stručnih radova, od kojih su neke knjige, dakle, bile obavezna kriminološka literatura na pravnim fakultetima i višim školama za unutrašnje poslove u Beogradu, Zagrebu, Ljubljani, Mariboru i Skoplju. Njegove knjige Šesta kolona i Kriminološki leksikon u nacionalnim, pa čak i međunarodnim razmerama imaju tretman kapitalnog dela i nalaze se u prestižnim bibliotekama širom sveta. Predsedništvo SFRJ odlikovalo ga je 1987. godine ordenom zasluga za narod sa srebrnim vencem. Mislim da ovo zaslužuje aplauz. Pre nego što dam reč autoru, kada smo se profesor i ja čuli pre neki dan, ja bih ga pitala koliko ste dugo radili na ovom leksikonu, on je rekao celog života. Izvolite, profesor. Hvala. Pa evo, ja imam malo drugačiju i malo nezahvalniju ulogu od mojih kolega Trivana i Savića, jer oni imaju pravo i da me kritikuju i da me hvale. Ja kad bi to činio, kritika bi bila besmislica, šta se baviš nečim što ne valja, a hvaliti se bilo bi krajnje nepristojno. Pa bih pre svega da se zahvalim svima vama, koleginice i kolege, koji ste našli vremena i volje da dođete večeras na promociju ovog mog leksikona, izdavačima, službenom listu iz Beograda i Pravnom fakultetu Univerziteta u Novom Sadu, Kulturnom centru u Novom Sadu i naravno mojim kolegama koji su izvršili jednu kritičku prezentaciju ovog mog rada, kolegu Trivanu i Saviću, u čije kompetencije stručne kritike u ovoj oblasti su nesporne. Ono što sam hteo i čime bi počeo jeste nešto što sam verovatno kogod moj pročita ovaj moj leksikon, odnosno uzme bilo šta da radi, krenut će sa prve stranice, a nju je jedna Geteova izreka koja glasi ovako. Sad kad bi je ja našao, evo. Kaže ovako: zaista čovek zna samo ako malo zna. Sa povećanjem znanja raste i sumnja. Koliko duboko je ovo rečeno i koliko ono znači. Taj pojam sumnja, koji je jedna obskurna reč u krivičnom pravu i bračnim odnosima, ipak našlo mesto u nauci kao motiv da se ne razara nešto kao u krivici i braku, nego da se nešto stvara. Da nije sumnje u ono što je postiglo ljudsko društvo, u nauci i bilo čemu, i da nije sumnje da može bolje, da nije sumnje u sebe da nisi savršen, čovek bi se našao u jednoj situaciji da tavori i društvo kao tako i ličnost kao osobe. Eto, to je jedan od motiva koji je mene, dakle, ja ću više govoriti o motivima nego o značaju knjige. Značaj knjige je u tome što sam ja, kako sam ja rastao ovako u gabaritima, tako je knjiga. Rekao, rodilo se, valja ga ljuljati, samo što ovde dete neće ljuljati otac, nego čitaoci i korisnici. Prema tome, od njih i od one mere u kojoj će ono naći citiranost,
zavisi u čega će ono i odrasti. Svaki čovek kada počinje nešto, on počinje sa nekom idejom, ne padne to tek tako, nismo mi pesnici pa se nadahnemo, jel da, u kafani, nismo ja ni Stanković ni Bodler, ali mi idemo sa nekom uvek idejom. Ta ideja preraste u jedno ozbiljno pitanje. A to što bih hteo da učinim, mogu li ja to? U koje bi ja to rizike ušao? Kako čovek da proceni sebe kad je on tu apsolutno subjektivan, pristrasan? Pa rekao bih ovako, ja sam se poslužio jednim, neću reći trikom, nego jednim načinom. Šta bih ja rekao čoveku, nekom, koji bi me pitao, ja imam ideju da napišem kriminološki leksikon, imam više decenijsko iskustvo u službi, imam više decenijsko iskustvo na fakultetima, imam veoma solidnu produkciju literarnu iz te oblasti, na kraju imam i zvanje međunarodno priznatog profesora koje nisam sam sebi dodelio. Šta bih mu rekao? Rekao bi otprilike iz voleja da ne mnogo razmišljam. Bravo kolega, plivaj, ne znam da li ćeš stići prvi, ali potonuti sigurno nećeš. Evo, to su bili određeni razlozi koji su me uz onu sumnju, mogu li ja to, pratili dokle god sam radio leksikon. Jel može ovo bolje? Može. Pa bolje, bolje, jednom sam morao da stanem i kažem stop. To može bolje, to može do kraja života. Ajde ne upropastim ovo do čega sam došao. I dan danas sumnjam da je ovo najbolje. Već vidim da bi moglo bolje. Da li ću ja to nekad učiniti ili će me neko u tom smislu valjano zameniti, to je sad drugo pitanje i nije predmet da o njemu ni ja ni vi danas razmišljamo. Drugi, to su subjektivni oni motivi. Uz one, uz još jedan subjektivni, da sam uočio u literaturi koju sam koristio, u ljudima koji su nastupali na tribinama, na koje kakvim skupovima, da se koriste pojmovima koji nemaju uopšte adekvatan diskurs i kontekst onoga o čemu govore. Tako, kako se truje izgleda ovaj srpski jezik, naš, koji kakvim strancizmima, estradnom terminologijom, narkomanskim slengovima, izgleda nešto ušlo i u ove pojave bezbednosti. Znate, kultura je jedna i ona je opšta. Ne možemo imati, mene kad kažu, nemamo bezbednostnu kulturu u saobraćaju. Pa nema, ne postoji posebna saobraćaj, neko postoji, ali ona je teorijska fikcija. Možemo mi biti savršeni u kulturi, a nedisciplinovani u saobraćajnoj kulturi. Dakle, i ovde se radi o tome da sam uočio, da se, drugu stvar koju sam uočio, da su se poslovima bezbednosti u stručnom smislu počeli baviti laici. Ajde što se bave političari tim poslovima, političari imaju pravo da cene kako hoće, da govore kako hoće, političari na kraju imaju pravo i da lažu, oni nemaju dužnost,
i tu im ne možemo zameriti. Ali struka i nauka ne sme taj jezik da unosi u literaturu. Onako kako Englezi štede i štite svoj književni jezik na BBC-u i drugima, to mi treba da radimo u oblasti bezbednosti, to novinari treba da rade. Uzgred budi rečeno, čini mi se da pored bezbednosti i novinarstva je jedna oblast gde je da profesionalizam malo skrajnut na stranu i da kolo vode neki laici, tako bih rekao, i to na jedan vrlo neprimeren način. Neću ja moći da prevaspitam to, niti će ovaj to leksikon moći, ali će pomoći onima koji se ozbiljno misle baviti pitanjima bezbednosti. I on je po meni preporuka da je bukvar za laike, da je solidno štivo za one koji hoće da se bavi stručnom literaturom i da je solidna teorijska osnova za one koji će se baviti naukom. Postoje i četvrti. To su oni od kojih struka počinje. Oni imaju i 25 i 75 godina, ali od njih počinje svet. Njima ni jedna, ni dosadašnja, ni ova, ni buduća knjiga pomoći ne može. Njima ni Bog pomoći ne može. Ali, ako su Amerikanci izmislili da je to kolateralna šteta društva, eto, neka budu i oni. Objektivni razlog koji je iziskivao potrebu da se napiše jedan ovakav leksikon jeste činjenica da akademska zajednica i kultura tradicionalna je imala jedan etički kodeks koji je, nažalost, danas solidno zagubljen. A to je da dok je živ profesor i njegovo delo aktuelno, mi njegovi učenici nismo pisali delo. Tako se desilo i meni sa kriminologijom dok je bio živ profesor Milutinović. Kad je Milutinović preminuo, svi smo se latili po republikama i pokrajinama, a svi smo ga poštovali i njegovo delo bilo aktuelno. Tako je bilo i sa doktorom Obrenom Đorđevićem, mojim i Andrejinim učiteljem. Od njega smo učili i zanat, od njega smo učili i pisanje i sa njegovim leksikonom. Nažalost, doktor Đorđević nije hteo da izda drugo izdanje za života. Nažalost je preminuo, a nažalost je i njegovo delo prevaziđeno. To je delo izdato 85. godine. 85. godine ova država se zvala Socijalistička Federativna Republika Jugoslavija. I pored ovoga što je rekao kolega Savić, što se promenile međunarodne okolnosti i institucije, kojih mnogih nema i koje su mnoge stvorene posle toga, promenio se naš sistem. Naš nacionalni sistem, politički, onaj se zvao Socijalističko samoupravna zajednica, dakle socijalistička, samoupravna, nesvrstana, zasnovana na bratstvu i jedinstvu, na društvenoj svojini i na opštenarodnoj odbrani i društvenoj samozaštiti. To su bile vrednosti u preambuli ustave. Gde su one sada?
kakav je da je, ono je bio sistem, ovo je neki liberalni sistem, ja pravo da vam kažem, ne razumem ga mnogo. Ako je ovo sistem ili antisistem, ali ne držim da sam kompetentan da bi mogao da mu sudim, niti da dajem sad prednost ovome onome, govorim o tome kako te vrednosti onog društva ovaj sistem bezbednosti ne može da štiti. A da štitimo samopravnu društvenu svojinu ili bratstvo i jedinstvo. Nešto se izmenilo, umesto bratstva i jedinstva nastalo bratstvo i ubistvo. Dakle, to su stvari koje su morale da se prevaziđu novim pojmovima, novim institutima i novim institucijama. Ako sam imalo uspeo u tome, bit će mi zadovoljstvo, ali ja o ovom leksikonu ne mogu više da sudim, o njemu će suditi čitaoci i korisnici. Nadam se bar toliko koliko su sudili kriminološkim leksikonom koji se našao i u britanskim i u američkim i Cambridge-a, Yale-a, kud sve, bibliotekama sa klasifikacijom dela od kapitalne važnosti, a da nijedan primjerak im nisam ni poslao, ni prodao. Evo, toliko, hvala vam još jednom na prisustvu. Kažu da u Srbiji, ukoliko se ne varam, tako je napisao profesor u svom predgovoru, radi oko 50.000 ljudi u sektoru bezbednosti, ako izuzmemo vojsku i policiju, je li tako? Svega 10% ima sertifikat. Mislim da, gospodin Trivan, da je ovo možda najbolje pitanje za vas koji se bavite privatnom bezbednošću. Pa tu se, evo, baš kao što su i uvaženi profesori pričali, mnogo što toga se promenilo. Pomenuo sam ja da do 2013. smo imali jedan određeni pravni vakum, nismo imali od stavljanja van snage onog zakona o društvenoj samozaštiti 1991. godine, tako da imali smo jednu neuređenost pravnu, ali generalno ono što je posebno zanimljivo, što ste vi pomenuli, znači da je započet taj proces licenciranja 2016. godine, imali smo određene izmene zakona o privatnom obezbeđenju i detektivskoj delatnosti, a donet je jedan novi zakon, zakon o kritičnoj infrastrukturi, pre dve nedelje, tako da, da kažem, generalno napravljeni su neki urođeni pomaci, s tim što jedino taj podatak da je svega 10% licencirano, taj podatak danas već ne stoji, znači imamo otprilike, imamo tu otprilike, mogli bi reći jednu vidnu uređenost, evo kad pogledate u krajnjoj liniji službenike obezbeđenja s kojima se srećete, se krećete, vidjet ćete da oko vrata sada nose legitimaciju koji izdaje Ministarstvo unutrašnjih poslova, znači da su licencirani i da ispunjavaju zakonom predviđene uslove, ali cifra je tačna, znači da negde blizu 50.000 ljudi u Srbiji angažovano na poslovima privatne bezbednosti, odnosno prvenstveno na poslovima privatnog obezbeđenja, jednim manjim delom na poslovima detektivske delatnosti i svih ovih drugih licenci koje su okrenute toga. Tako da složit ćemo se zapravo da je to jedna značajna cifra i da iziskuje pažnju, ali tako u svakom slučaju. I pre nego što dam važnost vama, verovatno će neko imati pitanje da postavi našim uvaženim gostima i autoru. Samo autora da pitamo da li je ovaj leksikon pre svega namenjen studentima, onda svima onima koji se bave sektorom bezbednošću i diplomati. Ja sam nešto rekao kome je sve namenjen. Namenjen je i studentima. Ja sam u predgovoru napisao, ali nema vremena da se to... Svaki student koju god temu iz bezbednosti izabere, kada bi poredao odrednice po srodnosti, uvek bi imao dovoljno mesta da za jedno 30 stranica seminarski rad napravi. To recimo za elementarne stvari, a da ne kažem sad o diplomskim radovima. Samo da kažem ovo, pazite, kako se širio pojam, ne samo pojam, nego pojava bezbednosti,
evo, mi imamo problem sa pojmom bezbednosti. Evo, ja kad bi ovde s kolegama razgovarao koji su u toj oblasti, došli bi mi do malo ozbiljnih rasprava da li je bezbednost stanje, da li je sistem, da li je organizacija, da li je funkcija, da li je društveni proces, da li je društveni odnos, da je društveni problem. A sve sam ja to morao da je da jeste. Dakle, to je, međutim, ono što je problem, da smo mi ušli u ovu tranziciju i transformaciju, kako reče kolega Dragan, malo stihijski. A stihija je dovela do čega? Ja samo, da vam kažem ovako, postao je samo jedan odsek bezbednosti na svim fakultetima u Srbiji do prije desetak i nešto godina. Danas imamo na desetine. A ne bi da sudimo o kadrovima, ima tamo i dobrih kadrova, ima i dobrih fakulteta, ima i dobrih odelenja, ali pitanje koji je to kvalitet i može li spontanitet da reguliše nešto i da izrodi kvalitet ako nešto nema sistem i nema kontinuitet. I nema kompetencije ljudi. Neću da inkarniram, pre sam govorio kolegama, kako se globalnom bezbednošću i međunarodnom bezbednošću, sa kojim kompetencijama bave ljudi, pa to je da se krstite. I to u 70. godini počeo. Ružno je da kažem šta je postrucija. Da li ima pitanja?